Ok, Lyud, danas idemo na more. U avion. Aviona. Kako nije bio drug put? Bili smo sa jednim avionom, jednim autobusom, jednim autom, jednim čamčom. Dođe da se zakopam pjesku. Kopam. Okej, okej. Gdje ćemo se zakopati? Tu? Okej, sad. Skoro se moram. Kopanje, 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 kopanje. Okej, mislim da budemo na ruci. Šta je bilo, spuža Bobi? Voda u glavi! Nisam gledala toliko mora kako. Idem ja se zezem s Pikachu malo. A prvo, moram se malo kupati. Idem kupanje! To je bio dobar dan, nam se kupali, a umazalo se. Dođi, skupam. Okej, idi kupaj se, ako ne možeš boj bar staj prvo prstić. Dobro. Pa nema veze, nije tu nikakav problem, sušćiš. Ne znam, sad sušćiš, možda naći kokos. Jesi lijepo se sluđa. Čekaj, samo kokos dobro. Imamo kokos. Ono pada.
Let's go.